Zamenom dotrajale cevi i postavljanjem nove prečnika FI-250 koja napaja četiri naselja, rešena je kompletna podzemna infrastruktura u ulici Dragiše Nikolića. Osim ovoga, problem je predstavljalo i odvodnjavanje, jer su prilikom izgradnje pruge na svakih 10 do 15 metara postavljeni odvodni sistemi koje su meštani zatrpavali kako bi sprečili izlivanje vode ka kućama. Prolaskom široke cevi koja će odvoditi vodu direktno u potok, odvodnjavanje čitave saobraćajnice biće u potpunosti rešeno. U narednim 40 dana očekujemo da se okončaju radovi. Ja sam im rekao da to krajnji rok bude do kraja juna, obzirom da ovde je sad stvarno meštanima nezgodno da prilaze svojim kućama, imaju alternativne pravce, ali svakako automobilima teško doći do kuća i ja ovom prilikom apelujem na sve meštane ulice Dragiše Nikolića da se strpe, jer će dobiti stvarno jednu kvalitetnu saobraćajnicu u ovoj prvoj fazi. To će biti samo kolovozna konstrukcija, naravno asfaltirana sa sve ivičnicima, od neuslovne stare pruge, kako ih to popularno nazivamo, koja je bila nekih možda 3 metra širine, dobit ćemo saobraćajnicu od preko 6 metara, koja će biti za dvosmerni saobraćaj, znači kao na početku što smo radili 2018. godine, takav projekat nastavljamo, skoro 900 metara ćemo uraditi u ovom delu. Naravno, gledamo kako da rešimo bar jedan trotoar, bar trotoar sa jedne strane i trenutno izdvajamo to iz projekta da pokušamo da u rebalansu opredelimo sredstva i za taj deo kako bi ove godine kompletnu saobraćajnicu uspeli da završimo, znači i saobraćajnicu i trotoar. Nakon prevazilaženja svih problema, posle gotovo 6 decenija, deo grada, poznatiji kao Stara pruga, dobit će modernu saobraćajnicu, zahvaljujući kojoj je i izvesno ubrzano širenje naselja. Inače, rekonstrukcija ulice izvodi se u dužini od 880 metara. Ugovorena vrednost radova je 35.498.371 dinar, a izvođač je preduzeće Ar Gradnja.